Od prošle godine javno preduzeće za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta pruža i geodetske usluge za potrebe gradske uprave. Trenutno se radi katastarsko-topografski plan za kompleks gradskog stadiona. A to je osnov za dalje projektovanje za izradu glavnog projekta rekonstrukcije do gradnje šta već će biti tog celog kompleksa. Naše geodetske ekipe su na terenu već nekih desetak dana, ostao još otprilike nedelju dana tog terenskog rada, posle toga obrada podataka. Ja očekujem da negde sredinom juna meseca završimo taj posao, dostavimo gradskoj upravi i time stvorimo uslove za dalju fazu, odnosno početak projektovanja. Kako će to biti, da li će gradska uprava i kad opredeliti novac i kome poveriti taj posao, trenutno ne znam, ali u svakom slučaju da kažem neki prvi korak u tom pravcu je načinjen. Kada će rekonstrukcija početi i šta će se graditi na gradskom stadionu, za sada se ne zna. Završena je projektna dokumentacija za dva projekta koje smo najavili početkom ove godine. Mi smo ugovorili sa gradskom upravom izradu dva projekta za te namene, jedna izgradnja tribina, kao što ste rekli, druga je rekonstrukcija stacionica na tom, odnosno pored tog terena sa veštačkom travom. Oba projekta su gotova, za jedan je već ishodovano rešenje o odobrenju i taj projekat za tribine se štampa i bit će dostavljen danas ili sutra gradskoj upravi. Ovaj drugi je u postupku dobijanja te dozvole i očekujemo dakle za i taj projekat za stacionice bude gotov sledeće nedelje. Za tribine je projektantska vrednost negde oko 5,5 miliona dinara, za uređenje stacionice negde oko 10,5, tako da će oba projekta, kažem, za neki dan biti dostavljena gradskoj upravi i, kažem, još jedan put stvorit će se mogućnost da se krenu u realizaciju ta dva projekta. Planirano je da se ta dva projekta realizuju tokom leta. Za sada se detalji ne znaju. Kako te slačionice koriste jedinstvo, Tanas Korajić i Senjak, mlađe kategorije radničkog, ali i ženski futbolski klub radnički, a pauze u prvenstvima su od sredine juna do sredine avgusta, to je period u kome bi trebalo realizovati ove projekte.